Evo da me Mirjana Šever, dolazi nam devojka iz Kaća, sam dobro rekao? Tako je. Iz Kaća. Ima 21 godinu, vaspitačica će biti jednog dana kad završi višu pedagošku. Mama u crvenom, čerka u crnom, tu je drug, tako? Tako je, tako je. Drugarica, još jedan drug. Prošle godine je bio ko? Sin. Sin. Ne, brat. I šta je uradio? Pa dobio je svih 5 tastera, ali nije prošao u barak. Što? Pa, verovatno treba. Aha, je li čerka sigurnija od brata? Pa, ne znam. Nadamo ne se. Znam. Vidjet ćemo. Zar ne vidiš oko moje, šta nam to životi rade, kad dođem u tvoje snove, bar me pozovi, posljednje umiru nade. Dobije bar jednu za vrijeme prve strofe refrena. Ja tuđe usne ljubim, a ti pod kožom si mi ostao. Neizrađene fraze, nesigurno. Ti tu ne spavaš, a znam zbog mene mi je prošao. Šaban jedna, jel? Zvezdica. Ja tuđe usne ljubim, a ti pod kožom si mi ostao. Pojela trema, čujem drugu strofu. Drugu ćemo čuti strofu. Tu ljubavi nema. Za sada samo predsjednik žirija tvrdi da vaša ćerka dobro peva. Brojevi su jako niski, nesređeno, ali ne znači da neću pritisnuti. Ko ima veću tremu od vas, ovdje četvora? Ja, evo, za nju imam jako. Vi? Da. Svi. Svi! Reci mi ko te ima i ne pitaj ko me ljubi, jer uvek sam hrabra bila i kada voli i kad ljubavi gubi. Loša dikcija. Mene, a ti kraj druge spavaš, a znam zbog mene bi je prodao ovoga trena. Ja tuđem se ljubim, a ti pod kožom si mi ostao. Za sva vremena, a ti kraj druge spavaš, a znam zbog mene bi je prodao ovoga trena. Zvezdice, takmičarka je toliko zvezdica do ovog trenutka osvojila, da li će i onu treću, možda presudnu u njenom slučaju, vidjet ćemo. Evo, krenut ćemo od Šabana, on je ono što se kaže produžio život i omogućuje da ona nastavi i drugu strofu. Pa početak strofe mi je više obećavao. No. Tako da je pogodila manir Sekin, a ja znam, tu pesmu sam slušao. Ne znam, opet je isto u strofama bila dobra, a u refrenu je tu i tamo bila nekako... Dobro, sad kad si oslušao... Taj... Evo pitanje, konkretno. Sad kad si oslušao celu pesmu, da li stojiš iza zvezdice, odnosno iza svoga glasa ili ne? Pa više stojim iza da da sam udario... Savjesno. Zato dobro. Što, eto, nekako je i prva, pravo da ti kažem, prvi put sam ja prvi udario. Da, pa dobro. Sam morao i to jedan put da se desi da ja prvi udarim. Zorice?
nešto mislim da po ovoj boji glasa devojka izgleda lepo. Mislim, ne znam. Režija, hoćete nam dati devojku, molim vas, da vidimo. Slatka je. Da, dobro. Po boji glas. Zorica, izvoli. Pa ja sam danas posebno raspoložena. Iskreno rečeno... To je jedna dobra vest. To je dobra vest. E ti to opet hoćeš da budeš duhovit, a? Ne, nego kažem da je dobra vest kad si ti raspoložena. Evo, ja sam odmah raspoložena. Onda ne pada kiše kad sam ja raspoložena. Ona nema ni seksi pil u glasu, ni tu drskost i bezobrazluk koji je odlika Seke Aleksić i zbog čega je ona Seka Aleksić. Dobro. Prema tome, meni je ovo nije to. Dobro, Aco? Pa ja na svu sreću da nisam udario zvezdicu, pa nemam iza čega da stojim. Aha. Kako reče Šaban, ne bi ja stajao iza ovoga. Dobro, Sneška? Loša je dikcija, intonativno je slaba bila, nije na mene ostavila utisak. Bosanac? Ovo nije bilo prosečno, ali proradio je roditeljski instinkt prema muzici, tako sam je pustio. Nisi to veliki tata. Da. I da čujemo Anu Bekutu za kraj. Pa dosta haotično, nesređeno, puno falševa, dikcija loša. Ali ima tu neku zanimljivu boju, eto, ako vi hoćete da je pustite u baraž ili već, odluka je na vama. Eto, to je plus od mene. Zanimljiva boja glasa. Vi čujem da se devojka bavi pevanjem, rekla bih. Čuje se neko iskustvo u tom glasu. Ali možda je trema ovog puta učinila svoje, pa je ona tako bi ispala sva haotična. A što kaže i Šaban, po boji glasa izgleda da je... Pa ja mislim, ja da. Retko grešim. Kad je... Može da prođe. Ženska, to je važan, važan je argument. To, je li tako kuno? Žiri ovde je neodlučan, odnosno produkcija je neodlučna. Molim vas, dajte nam još jednu devojku da vidimo. Ali dajte nam iz nekog drugog ugla da je vidimo celu. Produkcija ovde neodlučna, ali evo, Brena će da odluči. Ajde. Neće, hoće, neće. Hoće. Neki ide u baraž. Devojku ćemo slušati i gledati u baražu, a za koji trenutak i žiri će je ugledati. Hvala ti puno. To bi bilo sve za sada. To se zove iskustvo moje, Ana. Po glasu. Po boji glasa. Da, Miljana, dobrodošla. Viša škola, je li tako? Jeste. I se uplašila ti malo? Jako sam se uplašila. Koga, mene? Ne, ne, ne. Nego? Pa prva sam, pa me baš imam trim. Mhm. Jel, prošla si nekako na ovo 2+1, a? Da. Jedva. Jedva. Jel ti to nešto ne spokojava ili? Pa vidjet ćemo, neću sad ništa napred, razmišljam. Da. Ako bude bilo baraža, bit će ga, ne znam kad nije bilo. Mislim da vas ima toliko, uvek mora da bude baraž. Moraš da se predstaviš bolje, to znaš. Da.